Ivana igra s ove strane, ovo je definitivno box to box. Evo kakva, kakva prodor, kakva prodor, kakva prodor, jedan iz razora, kakva prodor, jedan iz razora. Zaleće se kapitan Vladanić. I mala mrežica, mala mrežica, re jugao golmana, evo rame i malo. Koji je par puta izašao pred golmanom i Ivanu Sebastiju. Ovo je sada ono što se kaže. Yeah,